Moje ime je Safija i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video. Danas pričamo o aparatu za čišćenje lica, o silikonskoj čistilici, ne znam kako bi drugačije nazvala. I ono što moram da kažem, ja sam zaista nisam danas planirala da snimim ovaj video, međutim kako smo ga prošlog vikenda spomenuli u favoritima, bilo je i komentara, ali dosta poruka na Instagramu, kako pozitivnih, tako i negativnih. Međutim, većina zaista devojaka koja nam je pisala je želala da zna moje utiske o njemu. Ja vam danas ovaj proizvod neću preporučiti i zaista ću se truditi da budem što je objektivnije moguće, izneću vam činjenice vezane za njega i onda se nadam da ćete na taj način moći da donesete odluku. Apsolutno sam svesna da je u pitanju kopija, a ne originalni proizvod i to zapravo jeste razlog zbog čega ne mogu da ga preporučim. Međutim, kao što rekoh, reći ću vam što je više moguće objektivnih informacija i onda se nadam da će vam biti lakše da donesete odluku kako kod je kupovina konkretnog proizvoda u pitanju, tako i kupovina originala. Što se tiče ovog proizvoda, njegova cena jeste nekih 7 dolara, naručen je sa AliExpressa i stiže u roku od 20 dana. Bar je tako bilo moje iskustvo, mada znate da sa AliExpressom se nikad ne zna. Sam aparatić dolazi u kutiji proizvoda i uz njega se dobija veoma kratak USB kabel, nekih 10 cm najviše. I pored toga se dobija uputstvo koje je u potpunosti na kineskom, ja nemam pojma što tu piše, tako da neće vam biti od prevelike pomoći. Sam aparat jeste zaista mali, vrlo lepo staje u ruku i sa te strane mi se sviđa njegova veličina i on ima dve različite veličine iglica, odnosno, ajde da kažem, gruboće. Ove kratke, ove sitnije iglice jesu veoma, veoma mekane dodir, zaista ja sam se iznenadila koliko su mekane, mislila sam da nema šanse da to tako bude. I one su namenjene osetljivoj koži, ja ih najčešće koristim, da kažem uslovno rečeno, na cijelom licu, s tim što kada sam u predelu oko nosa i ovdje između obrva gde i da, na bradi, praktično te zone koja mi se nešto više masti, onda koristim ovaj gornji deo iglica koje su nešto grube. Što se tiče iglica koje su sa zadnje strane, one su za moj ukus veoma, veoma grube. Moguće je da ukoliko, na primjer, ovo koristite za čišćenje tela, ako ne znam, imate bubuljice na dekolteu ili leđima, moguće da ove zadnje mogu da koristi. Ja sam probala samo jedan put i zaista meni su bile pregrube, tako da zadnju stranu u potpunosti izbjegavam. Ovaj aparat dolazi sa tri dugmenceta sa prednje strane, ima dugmence za uključivanje, dugmence za pojačavanje jačine vibracija, kao i dugmence za smanjivanje, odnosno plus i minus. Moje minus dugmence ne radi, odnosno kada ga pritisnem, cijel aparat se ugasi, tako da ne mogu da smanjim jačinu, mada najiskrenije ja ga koristim na najvećoj jačini, znači uključim ga i dva puta pritisnem plusić kako bih došla do najjačih vibracija, odnosno najveće brzine. Meni to prija, međutim, naravno, molim vas, u skladu sa svojom kožom i sa onim što vama prija. Kada je opis ovog aparata u pitanju, na samom sajtu piše da je u pitanju vodootporan aparat. Iskreno, ja sam se malo brinula, mislim da bi se brinula i sa originalnom, kada je vodootpornost u pitanju, prosto on se puni na struju i uopšte nisam mogla da zamislim kako je to moguće. Tako da sam ga u početku brisala peškirićima ovu donju stranu gde se puni. On ima silikonsku kao zaštitu koja prosto sprečava da voda uđe direktno u ruku za punjenje. Međutim, ja sam ga brisala onako peškirićim pre nego što ga vratim u lavabo, sada to više ne radim uopšte, koristila sam ga i u tušu, tako da sa te strane zaista nisu slagali i zaista aparat jeste vodootporan. Opet, godinu dana nisam imala nikakvih problema. Baterija mu takođe dosta dugo traje, ja sam ga punila samo dva puta u prethodnim godinu dana. Nikad mi se nije ispraznio u potpunosti, već prosto primetim da su vibracije slabije i stavim ga preko noći. Da se napuni, iskreno ne znam koliko mu je sati potrebno, s obzirom da ga stavim uveče, ujutru ga skinem i nastavim sa korištenjem. Samo eto, vodim računa da kada ga stavim na punjenje, donja strana gde se sam aparat puni bude zaista suva. Se tiče samog mog utiska, znači ovo sad više nisu činjenice, već isključivo moj subjektivni osjećaj, jeste da meni lice zaista jeste čistije.
Zapravo, meni je lice dosta mekanije od kada koristim ovaj proizvod i zaista mislim da mi čisti lice bolje nego što ja to mogu da uradim prstima, a to sam primetila pogotovo kad skidam šminku. Negde vidim da pena koja se napravi na samom aparatu jeste nešto prljavije, odnosno ima ostataka pudera na njoj, dok to, na primjer, nisam primećivala kada lice čistim prstima. Tako da sa te strane zaista verujem da radi bolji posao. Ono što morate da vodite računa jeste da ovaj aparat ne pulsira nakon nekog vremena, što jeste slučaj sa originalom, tako da se trudite da se ne zadržavate previše na jednom dijelu lica. Ja sam zaista pravila grešku prva dva, možda tri puta kada sam ga koristila, opet nisam ga koristila redovno, tako da sam i zaboravila koliko treba da se zadržavam, izgubila sam taj osjećaj, tako da mi se desi da mi se lice zacrveni, međutim to je nešto što prođe u roku od pola sata, sat nije ostavio nikakve ozbiljnije ili dugoročnije posljedice, bar ne da sam ja primetila. Ja ga koristim najčešće i ujutru i uveče. Ujutru najčešće volim da prosto skinem ostatke proizvoda koje sam stavila uveče pre nego što nanesem novu turu ujutru, dok uveče znam koliko je bitno čišćenje lica i opet skidanje ne samo ostataka proizvoda, već i masnoće i prljavštine koje se skupila na licu tokom celog dana. Ono što mnogi kažu kada počnu da koriste kako ove silikonske čistače, tako i one čuvane četke koje su takođe popularne, jeste da im nakon vremena se prosto lice upali, da im poiskaču bubuljice i meni se to jeste desilo. To možete čak i da vidite na početnim videima koje smo snimali tamo negdje u decembru prošle godine. Prva 3-4 videa koje smo snimili, ja sam bila puna bubuljica. Bukvalno sam imala ogromne potkožne bubuljice po obrazima, ispod usana, čini mi se i na čelu nekoliko komada. Bile su zaista užasne. To je bilo negde možda 2-3 meseca nakon što sam počela da ga koristim, ali u periodu kada sam počela da ga koristim redovnije, nikada mi se to ne desi. Meni se zaista desi pred ciklus da mi izađu bubuljice, ali nikada nisam ranije imala bukvalno upaljene, tvrde kao kamen, potkožne bubuljice koje ja mislim su trajala mesec dana. Onako i fleke su mi ostavili i sve, zaista je bilo užasno. I meni se to pojavilo, ja mislim da čak u tom trenutku nisam ni povezala to sa ovim aparatićem. Onda sam prestala da ga koristim jedno vreme kada sam ukapirala da mi prosto ne prolazi. One mi jesu prošle negde samo od sebe, da kažem, prosto kao i svaka druga bubuljica. I nakon toga sam se vratila na korištenju ovoga i nikada mi se više to nije desilo. E sada, meni, što mi najviše prija kada je ono pitanje, jeste zapravo masaža. Moj posao je takav da ja provedem 10-12 sati pričajući i to samo na poslu. Ne računam prosto život nakon posla i pre posla. Tako da ono što meni jako prije jeste da vibracijama koje ovaj aparatić stvara izmasiram mišiće vilice, ne znam da li se to uopšte tako zove, ali prosto držim bez ikakvog pomeranja aparat tu u predelu vilice i zaista mi jako, jako prije masaža, baš me onako opusti te mišiće, tako da ukoliko i vaš posao takav, a možda imate ovo, niste koristili na takav način, od mene apsolutno sve preporuke. Takođe, vodite računa, odnosno bar ja vodim računa da kada ga koristim ne pomeram ga previše brzo po licu, što u snimku ne izgleda tako, međutim, ubrzala sam snimak naravno da vam ne bih dosađivala. Kada pomerate ovo previše brzo imam osjećaj kao da ne koristite prosto vibracije koje on stvara, odnosno tim brzim pomeranjem negde samo čistite lice ovim iglicama, a ne dozvoljavate da ta vibracija koja išta radi, odradi i svoj posao. Tako da se ja zaista trudim da ga koristim polako, da pređem svaki deo lica s tim što izbegavam predeo očiju. Mislim, nisam iskreno ni probala, ali uopšte ne mogu da zamislim da mi nešto vibrira oči. Tako da moj savjet vam je da izbegnete, ali naravno probajte pa vidite šta vam odgovara. Što se tiče nekog zaključka, ja zaista verujem da je moje lice čistije, odnosno da mi je koža mekanija, ređe koristim peeling, na primjer peeling sada koristim jednom nedeljno, ranije sam morala dva puta nedeljno, međutim ne mogu da kažem da sam imala neki wow efekat,
da sam primetila neku drastičnu razliku kada je moja koža u pitanju. I dalje imam mnogo mitisera po nosu kojih nikako ne mogu da se oslobodim, i dalje mi izlaze guguljice u PMS-u. Prosto te stvari su normalne, ali eto, zbog samih iglica i tog nekog blagog peelinga koji ovaj aparat vrši, negdje mi se čini da mi koža zaista jeste mekanija nego što je to bio slučaj ranije. Ukoliko ne želite da kupite ovo ili možda ne želite da kupite original, u DM-u možete kupiti, možda čak i u Liliju, nisam sigurna, ali u DM-u sigurno imaju Ebelinovi jastučići koji samo prosto imaju ove silikonske iglice, ne vibriraju uopšte, cijene mi nekih možda 200-250 dinara. Ja sam ih koristila godinama pre nego što sam prošle godine kupila ovo i zaista od mene imate preporuke za njih. Tako da prosto ako mislite da vam ta vibracija neće odgovarati ili vam nije potrebno, onda slobodno možete koristiti i one jastučiće. Tako da, to je sve kada je ovaj mališ u pitanju. Ponovo ne želim da bilo koga ubedim da kupi kopiju. Prosto sam samo želela da vam prinesem svoje utiske i da vam kažem negde šta ja mislim i zbog čega sam ja zapravo rešila da ovo kupim. Ja verujem da ću kupiti original, da ću uložiti novac u njega čim budem rešila koji model, zbog toga što mi se čini da non-stop ima nešto novo. Ali da, ja sam ovo zapravo i kupila da bih videla da li mi je ova vrsta aparatića uopšte odgovara. I moram da kažem da da. Zaista, moje koži prija, ja sam naviknuta, prethodnog meseca sam nedelju dana bila bez njega, stavio mi u sobi i onda kad već pokosim lice, mrzom me da idem onako mokra da ga uzimam, sam pripremala video za favorite i zaista mi nedostaje. Moram da priznam da jeste, negde zaista meni postala navika da ga koristim i imam osjećaj da kada lice operem rukama, da mi nije toliko čisto, da mi nije toliko mekano, tako da se uvek vratim njemu. Iskreno se nadam da vam je ovaj video bio koristan. Molim vas da mi javite utiske u komentarima, zaista mi interesuje pre svega ukoliko imate iskustva sa originalnim aparatom, kako su vaše iskustva, da li vam prije, da li možete da ga preporučite, a ukoliko ne, naravno interesuje me šta mislite o ovoj, zaista moram da kažem kopiju s obzirom da to jeste, i generalno kakvi su vam utisci kada je ovaj video u pitanju. Toliko od mene za danas, ja se iskreno nadam da ste u ovom videu uživali, da vam je bio koristan, a mi se vidimo u sljedećeg vikenda sa našim drugačijim videom. Ljubimo vas, ćao!